No, pevaj! Ajde, bre! Ajde, ja ću vam dam tako. Ajde, možda. A či, bre, zove? Naravno da mogu. Ajde! Ajde! Ajde, ajde! Pomogni jedan drugi. Jedan drugi pomognite. Či, bre, zove, labi, ja ću sa tobom. Otišla je Daniela, nije rekla zbogom. Malom džena. Odmah. A kako si nešto je rekao? Čekaj, znate tekst. Ne, ovo je samo to. Lači krena bela, ja ću se odmišla je Daniela. Zbogom. A posle? Ne znam. A posle? Pa pele. Pa pele. Provizor. Na livadi. Volim. Ima to da je ovo što bi...